Dobroveče, poštovani gledalci. Institut za virusologiju, vakcine i serume Torlak je nakon inspekcijskog nadzora Ministarstva zdravlja Republike Srbije i Svetske zdravstvene organizacije koji su izvršeni tokom juna i jula 2015. godine dobio dozvolu za proizvodnju leka koji je namenjen za klinička ispitivanja za lek vakcina protiv gripa, splitovana i inaktivisana i sertifikat o usaglašenosti proizvodnje leka sa smernicama dobre proizvođačke prakse za lek vakcina protiv gripa, splitovana i inaktivisana, koja je namenjena za klinička ispitivanja. Dobijanjem ovih dokumenata je od izuzetnog značaja za ovu ustanovu i očekuje se da će vakcina koja je napravljena uspešno proći klinička ispitivanja i da će nakon toga biti dostupna našim građanima u cilju zaštite od sezonskog gripa, saopštava Institut za virusologiju, vakcine i serume Torlak. A Ministarstvo zdravlja Republike Srbije pridružuje se pozivu Instituta za transfuziju krvi Srbije građanima da budu humani i daju krv kako bi se velike zalihe krvi obnovile i obezbedilo neometano zbrinjavanje bolesnika kojima je transfuzija krvi neophodna za lečenje i oporavak. Potrebna je krv svih krvnih grupa, posebno A pozitivna i nulta negativna. Građani mogu da daju krv u Institutu za transfuziju krvi Srbije, ulica Svetog Save, broj 39, svakog dana od 7 do 19 časova i subotom od 8 do 15 časova, kao i u organizovanim akcijama na terenu. Prema tome, ukoliko imate vremena i želite da pomognete nekome kome je vaša pomoć neophodna, svakoga dana od 7 do 19 i subotom od 8 do 15 časova, Institut za transfuziju krvi Srbije, ulica Svetog Save 39 ili već neka od organizovanih akcija, a o tim organizovanim akcijama detaljno vas obaveštava jutarnji program studija bez svakoga dana. Kratka pauza, a onda se vraćamo vašem i mom večerašnjem gostu. Žika je upoznao Maju u junu, a već u julu je znao da je ona za njega prava. Nisu znali da je njen jedini prethodni dečko Miloš jednu letnju noć proveo sa Perom, a jedan hladni dan sa Jasnom, koja je bila sa Nešom i pogrešno mislila da su anti-baby pilule zaštita od onoga što bi svima moglo da im promeni živote. Jedan odnos bez kondoma može biti dovoljan da se inficiraš HIV-om. Ne možeš da znaš dok se ne testiraš. Pomozi sebi, sačuvaj druge, saznaj na vreme. A vaš i moj večerašnji gost sa više nego aktuelnom pričom koja se ovih dana dešava i na klinici za neurohirurgiju Kliničkog centra Srbije, ali i o svemu onome što je značajno za nas, a to je šta je zapravo neka budućnost neurohirurgije u Srbiji, kakva je trenutna situacija sa kadrovima iz ove specijalnosti, koje se sve patologije bolesti mogu lečiti, na koji način, koliko možemo da pratimo evropska i svetska dostignuća, šta je ono što će biti dobro za pružanje kvalitetne i efikasnije usluge kada je klinika za neurohirurgiju Kliničkog centra Srbije u pitanju, su neke od tema sa kojima ćemo večeras razgovarati sa vašim i mojim gostom, direktorom klinike za neurohirurgiju Kliničkog centra Srbije, profesorom doktorom Milošem Jokovićem. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našao. 361-2111 je naravno telefon za vašu asistenciju, ali pre nego što uključimo gledaoce po starom dobrom običaju, da se malo upoznamo i mi sa temom, a i naši gledaoci. A možda da krenemo od ovoga, profesore, mada vi se malo i odmarate, prosto imate pravo i na svoj godišnji odmor, ali pretpostavljam da imate saznanje iz vaše klinike. Ovih dana su zaista, leto je, pa je to inače uvek neka neminovnost kada su letnji meseci u pitanju, uvek nestašice zaliha krvi. Danas sam čula u nekom informativnom programu da su se, ne znam koliko desetina hladnih operacija da se nisu uradile zbog toga što nema zaliha krvi. Kakva je situacija kada je klinika za neurohirurgiju u pitanju? Kažu da direktor ne sme nikada se odmara. Mi, nažalost, imamo prilično pojačan broj operacija što nije uobičajeno za letnji period. Obično radimo na manje sala i zbog osoblja i zbog nekih hladnih stvari koje možemo odložiti. Međutim, i jul i avgust su značajno veći broj operacija u poređenju sa prethodnim godinama. Na sreću, nijedna još od hiruških intervencija u našem klinici nije odložena zbog nedostatka krvi. S obzirom da smo mi i kuća koja
ne troši neke velike količine krvi za vreme operacija. Otprilike je to jedna do dve doze po operaciji, koje često se desi da ih i ne upotrebimo. Tako da nismo bili prinuđeni da održimo program zbog nedostatka krvi. Što je naravno dobro u čitavoj ovoj priči. Rekli ste da je pojačan intenzitet pacijenata tokom ovih letnjih meseci u odnosu na prethodne godine. Šta bi mogao biti uzrok tome? Pa da vam prvo kažem, nema tu nekog posebnog pravila. Jednostavno, to su trenutna patologija, to su tumori mozga i vaskularna patologija, naravno trauma koja je svakodnevna zbog pojačanog saobraćajnog špica u sezoni, ali hladan program je znatno povećan isključivo na patologiji tumora i na patologiji vaskularnih, odnosno krvarenja u mozgu. Tako da nema nekog opipljivog i značajnog uzroka koji bi to objasnio. Jednostavno se tako desilo. Ja. Ljudi su bolesni i sve su izgleda više bolesni. Da. Dobro, znamo i da su kanceri u porastu, bar kad je naša zemlja u pitanju, da ima dosta oboljevanja, ali i dosta smrtnosti. Da li i za kancer mozga ili uopšte tumor, recimo, kičmene moždine, to je neka vaša uža specijalnost, je kičme i ta krvarenja unutrašnja, koji su faktori rizika i da li se možda može reći da je i to deo u tom porastu broja obolelih i umrlih od kancera kod nas? Pa mi smo radili nekakva nezvanična istraživanja ili ti više ankete i stvarno smo došli do zaključka da je broj pacijenata sa malignim oboljenjima mozga, odnosno malignim tumorima mozga, povećan u poslednjoj dekadi. Da li to ima uzrok neki egzogeni faktori, one događaje koji su se dešavali u našoj zemlji, radijacija nakon bombardovanja, najverovatnije da da, ali to nije dokazano, tako da ne možemo izneti. Ali mislim da jedan drugi faktor je značajan, a to je otkrivanje tih pacijenata, odnosno patologije u poređenju sa prošlošću. Jer kao na sreću znamo da u skoro svim i manjim centrima postoje dijagnostičke procedure koje mogu otkriti tumor mozga, to su skeneri i magnetska rezonanca. Tako da mislim da tu treba gledati taj povećan broj pacijenata. Mogućnošću zapravo struke da sada brže, efikasnije otkriva. A da li tu možemo pričati o tom, izvinite što vas prekidam, nastavite slobodno, možda još i samo dodatak, da li tu možemo pričati kao i za mnoge druge bolesti za ono pravo vreme ili to neko zlatno vreme kada su tumori takve vrste u pitanju? Pa mi i kad pričamo o studentima i kad pričamo sa kolegama ističemo ne samoljubljem neurohirurgiju u smislu nekih drugih razloga, ali i patologije. Recimo, u konkretno u tom smislu naš tumori centralnog nervnog sistema maligni ne daju metastaze. Tako da u poređenju sa recimo tumorom pluća ili tumorom debelog creva ili tumorom dojke, gde je rano otkrivanje u početnoj fazi značajna stavka da i srazmerna je stepenu i prognozi i izlečenju samog pacijenta. Kod tumora centralnog nervnog sistema je naravno bitno otkriti ga u ranoj fazi, ali na sreću ti tumori se relativno otkrivaju rano zato što je mozak specifičan organ i relativno brzo da simptome bolesti. Tako da se onda samo postavlja pitanje da li će se pomisliti da se radi o tumoru mozga i ići u tom pravcu otkrivanja, upravo to što rekoh, da postoji mogućnost skenera i magnetske rezonance u svim centrima, ili će se to prenebregnuti i posmatrati kao nekakav drugi razlog. Jer više od 60% tumora centralnog nervnog sistema se oglašava glavoboljom, to je znacima povišenog pritiska u glavi. A jedini simptom koji pacijent u tom trenutku može osjetiti je glavobolju. Pa sad onda niti je svaka glavobolja tumor, ali naravno treba pomisliti uz dalje korake pregleda, pre svega fizičkog, a onda i dijagnostičkog i otkriti tumor. Tako da... I dobro, kad je zapravo glavobolja tumor? Pošto nije svaka glavobolja tumor, a često nas boli glava, kad je onda svaka? Pa, šta to treba da nam bude alarm? Ona ima specifičnost, znači tumorska glavobolja ima specifičnost što vremenom
raste, znači u intenzitetu. Obično nema ili ima, ako je u početku ima proređene periode bez glavobolje, onda se ti periodi skraćuju, postaje, tako reći, svakodnevna i praćena drugim stvarima kao što su, recimo, povraćanje, naročito u jutarnjim satima, glavobolja koja je karakteristična za tumore centralnog nervnog sistema i upravo te vrste, znači koja boli u jutarnjim satima iz nekih specifičnih razloga koji se dešavaju u toku sna. Takođe i neki drugi simptomi su onda, traga se za njima, pregled recimo očnog dna koji indirektno pokazuje da li postoji pritisak u glavi. Jer nas u stvari glava... To je takozvani očni pritisak, jel? Ne. To je, očni pritisak je jedna potpuno druga stvar. Ovo je indirektan dokaz da je pritisak u glavi povećan i onda se to detektuje na pregledom očnog dna. Zato što u stvari nas glava kod tumora mozga boli zbog povećanog pritiska u glavi. I ona ima progredijentan tok i onda se pojavljuju još neki simptomi, ili žarišni, ili neurološki, ili bilo koji drugi. Tako da, opet kažem, nije svaka glavobolja i migrenozna, ne treba posumnjati naravno da tu, na tumor, ali logično da ako se to ide u pravcu sve veće i sve češće. Učestalije, da. Naravno, treba uraditi jedan neurološki pregled gde će se onda eventualno pacijentu putiti treba na skener i onda razrešiti situaciju. Pominjete malo pre kada smo pričali o tumorima mozga kako je ovo ipak 21. vek i negde medicina napreduje u svakom smislu, naravno zahvaljujući tehnologiji na prvom mestu. U ovom trenutku u Srbiji ima, bar na važnim mestima i u važnim kliničkim centrima koji pokrivaju velike regione u našoj zemlji, ima i skenera i magneta i da je ta zapravo dijagnostika to što mi imamo tako povećen broj, zato što je dostupnije dijagnostikovanje. Da li ste vi u ovom trenutku kao direktor najvećeg kliničkog centra, to je Klinički centar Srbije, direktor klinike za neurohirurgiju Kliničkog centra Srbije, da li ste zadovoljni mrežom neurohirurških klinika i ambulanti u našoj zemlji? Da vam kažem, a pitam vas ovo zbog ove priče vezane za racionalizaciju u zdravstvu, za mrežu organizovanja zdravstvenog sistema. Pa mi se uklapamo u neku svetsku statistiku po broju hirurga na broj stanovnika. Tako da nismo uopšte u kategoriji koja je to premašila. Nas u celoj zemlji ima otprilike oko 75 specijalista neurohirurgije, što je otprilike jedan neurohirurg na 100.000 stanovnika, što je jedan uobičajeni prosek. Što se tiče mreže, mi imamo dobru i razgranatu mrežu, znači četiri centra su pokrivena, to su Niš, Kragujevac, Novi Sad i Beograd i imamo u nekoliko zdravstvenih centara jednog ili dva neurohirurga gde je koncepcija takvih postojanja bila u stvari pomoć pre svega kod neurotraume. Pa tako je recimo u Užicu postoji neurohirurg, u Boru, u Subotici, Ćupri, gde rade i drugu patologiju, ali prevashodno se takav kadar školovao za pomoć u neurotraumi, upravo da pacijent ne izgubi mnogo transportujući se recimo iz Užica do Beograda, kada se takva intervencija može uraditi i tamo. I takvi centri imaju osposobljene kolege koji to mogu da urade potpuno efikasno kao što i mi možemo ovde i srećom imaju i dijagnostičku mogućnost da zbrinu takve pacijente. I opet imate mnogo pacijenata iz unutrašnjosti, imate iz Bosne, imate iz Republike Srpske, iz Crne Gore. Jel može klinika za neurohirurgiju kadrovski i dijagnostički prosto ono da to podrži u tom stručnom smislu? Ima li tu, koliko tu ima entuzijazma zapravo kod svih vas zajedno? Ja moram da kažem da stvarno radimo sa puno entuzijazma. Znači, počevši od prijema u bolnicu, znači administrativnog osoblja preko medicinskih sestara, spremača, anestetičara, anestezijologa i nas neurohirurga. I taj entuzijazam se ogleda upravo da smo jedna od retkih, da ne kažem možda jedina klinika koja hladan program radi ceo dan. Znači mi imamo operacije i od ujutru od pola osam, osam do uveče do pola osam, osam faktički u dve operacijne sale. I to isključivo je jedina mogućnost da zbrinemo
tako veliki broj pacijenata. Čisto da bi vi i vaši gledalci znali, mi na neurohirurgiji godišnje otprilike operišemo između 2.500 i 3.000 pacijenata. Kad kažete tu je broj, to i nije neka cifra za poređenje, ali ako kažemo da jedna operacija u neurohirurgiji prosečno traje 3 sata, onda je to ogroman broj. I ako bismo radili samo u jednoj smeni, mi ne bi to mogli da postignemo. Da, kod vas je vrlo zapravo upečatljivo to što vaša operacija jako dugo traje. Dugo traju, jest. Tako da, i mislim da, zahvaljujući upravo i osoblju, uspevamo da te pacijente zbrinemo. Takođe, jedan raritet je da mi smo, opet moram da kažem, retka klinika koja nema listu čekanja. Ni za operaciju apsolutno nemamo listu čekanja, a ni za pregled. Kod nas u poliklinici radi ambulanta svaki dan i ne postoji ni jedan pacijent iz Srbije, to se ovako odgovorno kažem, da je došao, a da nije pregledan zato što se nije stiglo. Tako da uspevamo i taj deo da potpuno eliminišemo upravo iz ova dva razloga što uključimo se u rad i u tim popodnevnim satima. Mirjana iz Mirjeva večeras sa nama. Dobroveče, u programu ste, izvolite. Halo, dobroveče. Poštovanje, izvolite. Evo, ja bi na moju sreću sam bila pacijent na neurohirurgiji i zahvaljujem Bogu i pozdravljam lekara i vas što o ovoj temi pričate, a ujedno da pozdravim i da se zahvalim profesoru Antunoviću koji mi je spasao život. Elem, imala sam pre 5 godina aneurizmu. Operisana sam, posle se pojavio hidrocefalus i ugrađen mi je šant. Da pitam doktora da li taj šant trajno ostaje u organizmu ili treba da se vadi, pošto me to neki lekari pitaju. Hvala Mirjana što ste se javili. Reč je o profesoru Vasi Antunoviću, legendi, jednoj od legendi neurohirurgije u Srbiji. Profesore? Ja samo moram da kažem jedan uvod. Mnogi pacijenti, pa čak i lekari, kad se pomisli da je odlazi se na neurohirurgiju, na lečenju, da je to prilično loš ishod, jel? Kao što i reče naša slušalica, da to je dosta njih i veliki broj preživi. A što se tiče ovog pitanja konkretnog, hidrocefalus, to je za druge gledaoce nakupljanje viška moždane tečnosti koji se između ostalog javlja kao komplikacija kod subarahnoidnog krvarenja, odnosno kod krvarenja kod aneurizme. Leči se ugradnjom jednog specijalnog aparata u glavu koji odvodi faktički višak moždane tečnosti u trbušnu duplju. Da li on treba da bude stalno u organizmu? Pre svega da pacijentkinja zna da on nema nikakve nuspojave, niti joj fizički, ni zdravstveno smeta. A da li treba da ostane ceo život, to se procenjuje na osnovu njegove funkcionalnosti. Ako on funkcionalan i dalje, onda je ona, što mi kažemo, šant zavisna i taj aparat, odnosno taj sistem, ostaje. Ako on ne funkcioniše, a ona nema tegobe od hidrocefalusa, onda se može i odstraniti, ali nikakve smetnje ne ostavlja, čak i ako ne funkcioniše, a ne odstrani se. Ja se samo izvinjavam, zamola bih režiju, imam malih problema sa komunikacijom, nešto prekida. Ukoliko imamo nekoga na vezi, možete slobodno da ga uključite, pošto ja sada ne mogu da vas čujem. Dobroveče. Dobroveče, poštovanje, vi ste? Ja sam Svetlana iz Kragujevca. Svetlana, poštovanje, pozdrav Kragujevcu, slušamo vas. Hvala, pozdrav vama i profesoru. Imam za profesora jedno pitanje. Izvolite. Imam dugogodišnje glavobolje, ispitivane su, nađen je neki blaži infarkt mozga, to je bilo na beloj masi. Imam neku kolekciju masnog tkiva. Glavobolje su apsolutno 24-časovne svakodnevno. Pijem Topamax, imala sam tu neku vodu između moždane kore i mozga. Mi imamo vrhunske stručnjake u Kragujevcu, kao što ste rekli, kao što znate. Mi interesuje, u začaranom sam krugu, ne znam dokle više, ovo je više nepodnošljivo. Šta mi vi predlažete? Hvala, pozdrav Kragujevcu, profesore. Da kažem, malo je
nezgodno postaviti pravu odgovor, to jest rešenje za vaše tegobe, ali to što ste... Naravno, dok ne vidite medicinski izveštaj. Dve stvari, da imate, imali ste blaži udar, ako sam tako razumeo. On gotovo nikada ne daje tegobe u tom smislu glavobolje. Tako da mislim da i to masno tkivo koje ste isto pomenuli nije razlog vaših glavobolja. Kao što je rekao u početku, postoje veliki broj i spektar glavobolja, čak mnogo veći nego što su uzrokovane tumorom. I to su glavobolje nepoznatog razloga, migrenozne glavobolje, vaskularnog porekla i tako dalje, koje se leče od strane neurologa i medikamentozno, gde hiruška intervencija apsolutno ne može se njome pomoći. Tako da vam predlažem da se eventualno javite neurologu i da vas on tretira medikamentozno, jer ove dve stvari koje ste nabrojali garantovano nisu uzrok vaše glavobolje, to jest nema indikacija za nekakvom hiruškom intervencijom. Imamo li nekoga na vezi? Halo. Dobroveče, poštovanje. Dobroveče, ja vas poštujem i svako dobro, svako večer vas gledam. Ja sam Stojanka Stanović, imam tri vrsta raka, ali imam epilepsiju. I sada nemam epilepsiju kao napad, da mi traje, šta ja znam, 20 minuta. Imam od želuca mi ide do grla. I kada dođe do grla, najjače moram da kažem četiri puta i peti put kažem nešto. I to sve zaboravim. I mogu da radim u izobilju posle toga. Šta da radim? To mi se dešava tri puta, pet puta dnevno. Hvala što ste se javili. Ja bih samo režiju zamolila da se obrati kameri 2, pošto komunikacija dalje ne radi, da kod kolege iza kamere 2 kaže kad imamo uključenja. Profesore, pretpostavljam da ste razumeli šta je gledateljka rekla. Ja sam razumeo. Mislim da je gospođa rekla da ima tri vrste tumora. Da. E sad, nije rekla lokalizaciju tih tumora. Ako su ti tumori na mozgu, to jest u glavi, oni nekada mogu biti uzrok i epilepsije. Na početku, kad već rekoh, jedan od mogućeg oglašavanja tumora centralnog nervnog sistema je upravo epileptogen, odnosno da prvi simptom tumora bude epilepsija. Tako da ako se ti tumori koje ona nabrojala, jedan od njih nalazi na mozgu, onda je moguće razmišljati o hiruškoj intervenciji, a ako su to neke druge lokalizacije, onda epilepsija se leči najčešće medikamentozno, a ako je rezistentna na sve medikamentozne tretmane, može se i rešiti hiruški u izuzetno retkim prilikama, zašto kod nas postoji apsolutno jedan dobar tim u saradnji sa neurolozima i mi već takvih možda 100 pacijenata smo već uradili. Ali to su potpuno različite vrste pacijenata koje nisu uzrokovane tumorom. Imamo li nekoga na vezi? Prijatno. Halo. Gospođa je spustila, ok. Nastavljamo dalje. Kamera 2 je tu, znači, za uključenje. Režim, molim da mi javi. Dok ne uključimo, šeko gledalce, profesore, dnevna bolnica je trenutno aktualna kad je klinika za neurohirurgiju u pitanju. Jeste. Zašto je ta priča sada došla na red i koliko je zapravo ona važna i za struku, ali na prvom mestu koliko je važna za pacijente? Šta će ona omogućiti više, bolje, kvalitetnije? Pa dve stvari su sad aktualne na neurohirurgiji, to je u kliničkom centru. Ono drugo ćemo kasnije. Jeste, gama nož, a u sklopu gama noža je i dnevna bolnica. Dnevna bolnica je zamišljena da se kroz tu faktički bolnicu primaju pacijenti koji ne zahtevaju dugotrajnu hospitalizaciju. Najčešće je to jednodnevna hospitalizacija. To je takozvana dnevna hirurgija. Tako je, gde se neke sitne intervencije mogu uraditi u toku dana, ali prevashodno je namenjena da se u okviru neurohiruške klinike zaokruži jedan proces
tretmana pacijenata sa tumorom mozga, gde će oni u okviru dnevne bolnice primati hemioterapiju kompletnu koju su primali do sada na onkologiji, tako da će znači, da se rastereti malo tako, institut za onkologiju. I da se bude sve pod jednom kontrolom faktički nas... Svog lekara, jeste. Je. Znači, bit će tu i eventualno u nekoj perspektivi moguće i zračna terapija, tako da ćemo biti jedan od retkih centara koji ima sve pod istim krovom, znači uključujući dijagnostiku, hirurgiju, radiohirurgiju, hemioterapiju i eventualno konvencionalnu zračnu terapiju. Tu ćemo zastanemo, imamo nekoga na vezi. Dobroveče, u programu ste, izvolite. Dobroveče. Poštovanje, izvolite, slušamo. Zovem se Novog Beograda, ja sam 68 godina imam i često imam non stop vrtoglavice i nesvestice. Išla sam kod neurologa, oni su mi pronašli da imam neki vertigos. I mana stalno me i boli glava i nesvestica i mi krvni sudovi su mi dosta za krećenje, neko imam 45%, pa me interesuje da li to može da se obratim negde lekaru, da se to leči, taj vertigo, šta to znači. Hvala što ste se javili, profesore. Pa vertigo je u stvari, kao što je sama gospođa reče, vrtoglavice. Evo, to je prevedeno i da uzrok može biti razni. Znači, pre svega sa neurohiruškog aspekta, u retkim slučajevima uzrok vrtoglavice može da bude i neke specijalno lokalizovani tumori, što je dosta retko. Međutim, najčešće su to neki drugi razlozi, kao što i gospodin reče, da su to zakrčenja krvnih sudova, znači nedovoljan dotok krvi u centar za ravnotežu ili neke promene u tom centru za ravnotežu koji se nalazi u srednjem uvu. Tako da, ako je urađen skener i isključena neka objektivna patologija koja ne zahteva hirušku intervenciju, što je najverovatnije da je tako, onda se takva stvar rešava upravo gde je ona i bila kod neurologa, medikament, odnosno uz eventualnu konsultaciju vaskularnog hirurga zbog eventualnog operacije tih ateromatoznih plakova na unutrašnjim karotidnim arterijama koje često mogu da budu uzrok ne samo vrtoglavice, nego i tih tranzitornih iskemičnih udara u mozgu. Tako da mi imamo sreću da nismo te vrsta lekara, jer kad isključimo neurohirušku bolest, onda ih šaljemo kod kolega najčešće neurologa. Tako da mislim da treba da nastavi lečenje kod neurologa. Kod neurologa. Imamo nekoga na vezi. Dobroveče, u programu ste. Dobroveče. Poštovanje, izvolite, slušamo vas. Vi ste? Evo, javljam se iz Čačka. Ja sam iz porodice Arsenijević. Pozdrav, Čačku. Nemam nikakvo pitanje za doktora, samo hoću da pohvalim kliniku i doktora Đurovića. Hvala. Branka Đurovića, jel? Da, da. Profesora Branka Đurovića, da, koji je više puta bio i gost kod mene u emisiji. Hvala najljepše što ste se javili. Pozdrav Čašku, 3612111 i dalje otvoren za vas. Zaokružujemo sa dnevnom bolnicom, pričamo oko zaokruženog tretmana pacijenta, znači od početka do kraja, ali ste na samom početku rekli kad smo pričali o dnevnoj bolnici da je zapravo ona povezana sa gamma knife-om. Dokle se stiglo sa sređivanjem zgrade, kada možemo očekivati prve pacijente koji su do duše bili najavljeni za negde kraj avgusta? Ali čini mi se da ćemo malo pričekati iz objektivnih okolnosti. Iz objektivnih okolnosti koje su isključiva posledica. Inače, aparat Gamma Knife je stigao već odavno kod nas i sad su na problemu, malo se sastalo sa građevinskim radovima zbog toga što plan koji ljudi koji izvode građevinske radove, odnosno faktički zgradu prave u kojoj će biti smeštena magnetska rezonanca, nisu imali, nažalost, pravu predstavu o tome gde će ta zgrada da se smesti. Konkretno, imali smo čak i sreću da se taj deo kopanja radio ručno, inače je prolazio značajan optički kabal ispod koji nije bio u tom prvobitnom nacrtu koju su oni, odnosno izvođači, imali. Tako da iz tih razloga se malo kasnije sa predviđenim otvaranjem za krajem avgusta. Tako da mislim da objektivno
će to potrebati još jedno mesec, dva dana, ali gotovo sigurno u toku ove godine bi trebao prvi pacijent da se tretira. Mi smo obavili pre neki dan, odnosno završen je konkurs za prijem svih kadrova, znači i fizičara, i radioterapeuta, i lekara, i sestara, tako da se, zahvaljujući i ministarstvu i kliničkom centru, uveliko pripremamo da to, kad počne da funkcioniše, da bude kompletno kadrovski opremljeno. Tako da mislim da će, nažalost, se produžiti period, ali ne značajno, i to isključivo iz ovih građevinskih razloga. Imamo nekoga na vezi. Dobroveče, u programu ste. Dobroveče. Poštovanje, izvolite, slušamo vas, vi ste. Veliki pozdrav za vas. Hvala. Odakle zovete, vi ste? Iz Beograda, Sanja iz Beograda. Izvolite, Sanja. Imam pitanje za profesora. I pozdrav veliki za profesora. Ovako, imala sam dve operacije tumora na mozgu, znači u dva navrata. I pre 6 meseci je uređen gama nož. Tako da nikakvog efekta, znači, još uvek nema. I zanima me posle koliko vremena će se pokazati bar neki pozitivan. Koja je vrsta tumora? Boljitak. Sanja, pita profesor, koja je vrsta tumora u pitanju? Meningijom je bio u pitanju. Da. Znači, jedan je skroz otklonjen, a drugi je otklonjen jedan. Ostaje 4,3 mm na očnom nervu, on je oduzeo vid i tu je rađen gama nož, znači 30. marta. I šta su vam lekari rekli koji su radili sa gama knife-om, za koje vreme treba očekivati neki boljitak? Da li su vam uopšte rekli nešto? Pa, u principu rekli su treba vremena. Sad, znate kako, iščekivanje je teško. I sama borba sa svim tim, 2 godine se već borim sa tim, tako da... Apsolutno razumemo. Me zanima da li i kada će biti pozitivan. Apsolutno razumemo. Sanja, sve najbolje vam želimo. Profesore, hvala. Ja ću imam samo jedan mali uvod, pošto je to vrlo aktuelno pitanje gama noža. Čak i ne samo laici i lekari razmišljaju kad se kaže gama nož. Očekivanja su možda prevelika. Tako je. I gama nož ima samo jedan figurativni naziv. To nije operacija. To je jedan tretman gama zracima. Nož je zato što se ti gama zraci fokusiraju na mesto tumora. I što je vrlo bitno da slušaoci znaju da gama nož nije mašina koja može da zameni hirurga i gama nož ne leči sve. Velika su očekivanja i velike su želje i ja sad na ovoj funkciji imam čak i nekada i malo i problema u smislu da svi pacijenti bi želeli da idu na gama nož. Naravno da mi pravimo, imamo srećom taj stručni kolegijum koji indikuje prave vrednosti, ali vrlo je važno još jednom napomenuti da to nije hirurgija, već je to jedna vrsta zračenja. Konkretno za odgovor na ovo pitanje, a to je i odgovor pacijentkinje, ali i drugim slušaocima, da indikacija za gama nož su pre svega tumori koji su malih dimenzija, to je prvi preduslov. Znači, do 2,5 cm u prečniku, ako nisu dostupni ili je hirurgija povećanog rizika. To su, što se tiče samih tumora, znači, postoje još neke druge indikacije kao što su, recimo, arteriovenske malformacije, odnosno splet krvnih sudova koji se takođe može tretirati gama nožem i eventualno funkcionalna neurohirurgija. Dosta pacijenata zna za tu neuralgiju trigeminusa, to je kad boli jedna polovina lica, pa se taj živac može tretirati gama nožem. Kad je konkretno u pitanju tumor i čak i arteriovenska malformacija, princip rada gama noža je u suštini da sam tumor primi u jednoj dozi veliku količinu gama zračenja raspoređenog kroz više izvora, tako da mozak ne bude oštećen, a da tumor primi veliku dozu. Efekat, ciljano, da. Tako je, efekat se može očekivati tek posle 2 do 3 godine.
kada ti krvni sudovi unutar tumora faktički sklerotišu i tumor više ne može da raste. Znači, ne može se gama zracima istopiti meningeom posle tretmana. I još je vrlo bitno znati da nije ni gama nož 100% bezbedan. Recimo, česta indikacija za slanje na gama nož je tumor na slušnom živcu. Hirurgijom se često taj slušni živac ošteti i uzgredni živac koji oživčava lice, koji svi znamo da se zove facialis, jer to su ona iskrivljena usta. Usta, ali verovatnoća tretmana gama nožem, da se to isto desi, čak ide negde do 5%. Znači, nije ni gama nož sve mogući. Tako da pacijenti treba da znaju da i tu ima određenog limita, naravno i ogromne prednosti. Tako da i pacijentkinja koja se upravo javila ne može očekivati topljenje tog tumora neposredno posle tretmana gama noža. Mora vreme da prođe, baš kao što su i rekli doktori. Imamo nekoga na vezi, u programu ste, dobroveče, slušamo vas. Hvala, dobroveče. Poštovanje, izvolite, vi ste. Takođe, želim da vas pozdravim, doktora i vas. Hvala. Vi ste, odakle se javljate? Iz Obrenovca. Izvolite. Da. Htela sam pitati doktora, ja imam sestru koja ima karcinom na glavi, znači ima 6 karcinoma. Imala je 10 zračenja, inače se leči u Podgorici. Imala 10 zračenja i 7 hemoterapija. Posle tih 10 zračenja, 4 tumora su nestala, 2 su, jedan je kao nije aktivan, a jedan je još kao aktivan. E sad ona se nalazi u jako onako nekom teškom stanju, teško se kreće, mrzovoljna je i tako. E sad me interesuje, s obzirom da su ta 4 tumora nestala, da li postoji mogućnost za njeno izlečenje, s obzirom da su ostala 2, 1. Svi su bili manji od 2,5 mm. Hvala što ste se javili, profesore. Pretpostavljam da se radi o metastazama, s obzirom da slušalac reče da pacijentkinja ima karcinome na glavi. Najverovatnije kod takvih višestrukih lokalizacija, to su obično metastaze iz nekog drugog organa. Neretko su i nepoznatog uzroka. Nažalost, ne postoji mogućnost izlečenja kod takvih bolesti. Postoji mogućnost produženja života i postoji mogućnost poboljšanja kvaliteta života. Tako da jedini modalitet lečenja takvih pacijenata sa multiplim, odnosno višestrukim metastazama, je upravo protokol koji je ona prošla. To je znači palijativna zračna terapija centralnog nervnog sistema i eventualno hemioterapija u zavisnosti šta je osnovni uzrok bolesti. Tako da su mogućnosti lečenja u ovom trenutku iscrpljene, odnosno pretpostavljam da je primila i hemioterapiju. Pričamo večeras, najviše zapravo gledaoce to najviše zanima, o tumorima mozga. Međutim, kičma je takođe jedan deo našeg tela na kojima se često mogu pojaviti i biti jako opasni po život tumori. Koje su najteža ta stanja oboljevanja kičme kada je neurohirurgija u pitanju? Pa, kičma je opasna i iz onih banalnih stvari, što kažemo da nema čoveka posle 35. godine da ga ne bole leđa. Tako da je to veliki problem u savremenom svetu i veliki problem ne samo medicinski, nego i socijalni i društveni i prilično čak i psihološki problemi. Tako da kičma je vrlo interesantna zato što je vrlo raširena patologija. Što se tiče tumora same kičme, tu treba razlikovati dve stvari. To su jedni tumori koji se nalaze na samoj kičmenoj moždini, koji su faktički tumori centralnog nervnog sistema, i oni koji se nalaze van nje, kao što su recimo na kostima ili tom omotaču kičmene moždine. Naravno, u zavisnosti opet od vrste, postoji potpuno izlečenje
i u zavisnosti od toga kad se pacijent javi. Šta je najopasnije? Koji je tumor najopasniji kad je kičma u pitanju? Najopasniji je onaj koji je u kičmenoj moždini. To je najopasniji. Ti su tumori najopasniji zato što nose rizik za pogoršanje neurološkog deficita i postoperativno. Tako da mi imamo srećom u našem institutu mogućnost do pre recimo nekoliko godina, desetak, takve pacijente smo slali na lečenje u inostranstvo. Sad smo apsolutno i kadrovski i, što je vrlo važno, i tehnološki potpuno opremljeni da takve pacijente tretiramo i kod nas. Tako da, šta je bitno za opštu populaciju? Neretko se dešava, naročito kod starije životne dobi, da tumori koji u osnovi su dobroćudni i sporo rastu, daju simptome išijasa ili nekog bola u leđima, pacijent progredijentno propada u smislu slabosti, otežano hoda, a da se ne pomisli eventualno na tumor. I onda takva hiruška intervencija zaista preporodi jednog pacijenta od skoro nepokretnog, može ga napraviti i pokretnog. To su što se tiče tumora. Naravno, imaju i druge velike patologije, to su već popularni diskusi i neka druga stanja na kičmi. Poslednje uključenje za večeras. U programu ste, izvolite, izvinite što ste čekali. Dobroveče. Dobroveče. Poštovanje, izvolite, vi ste. Ja vas pozdravljam, vas i profesora. Hvala. Zovem se Ankica. Odakle se javljate? Kruševca. Ja sad ne znam da li tačno mogu da pročitam. Pojavila mi se na levoj strani, kako bi rekla, mozga. Sad, kako ću ja ovo, veličina 14 puta 14 puta 14 milimetra postavljen u centru lezije. Daje spektar sa visokim holinom u odnosu na kreatin. Sad da ne bi ja vama čitala, možda znate o čemu se to radi. Ja sam prošle godine operisala desnu karotidu. Sada sam dobila uput da operišem levu. Doktorka me vratila da odradim ovaj snimak, pa da neurohirurg da odobrenje da li mogu levu stranu da operišem. Ja sam bila kod doktora Lukasa. On mi je predlagao operaciju na levoj toj strani glave. E sad, ovako, pre donošenja odluke o operativnom zahvatu potrebno je učiniti MMR, to sam uradila, ne daje jasan odgovor na karakteristike ekspanzivnog procesa uz konsultaciju neurologa, jer tranzitnoma afazija može biti i posljedica opasne ekspanzivne lezije. Šta to znači? Da li sam ja vama dobro objasnila i rekla? Profesore, jel ste razumeli o čemu se radi? Pa delimično. Na kraju je rekla da pozdrav Kruševcu, hvala. Da je ta otežan govor moguća posljedica ekspanzivne lezije, odnosno te promjene koju naravno ne znamo o čemu se radi. Ako je ona uzrok tegoba, a može se operisati, kao što je kolega i rekao, treba razmatrati u hirurgiji. Međutim, s obzirom da je ona najverovatnije slučajno otkrivena promjena, a da njene glavne tegobe su zapušenje karotidnih arterija, ako to nije vaskularna lezija skrivena, što mi kažemo kavernomi, ili neka druga arteriovenska promjena, onda se može uraditi intervencija na karotidi, pa potom pratiti navedenu promjenu. Ako je ona simptomatska ili progredira, odnosno raste, logično da je treba tretirati hiruški. Nezahvalno je posle kolega koji je gledao i snimke i pacijenta donesiti pravi zaključak. Ali u svakom slučaju treba da sluša struku i ono što je budu rekli, to je to. Tako je. To je to. Pravimo kratku pauzu, profesore. Složit ćete se. Biće ovo interesantna priča i za vas, a pogotovo za vas, dragi moji gledalci. Senzorna soba namenjena deci i odraslima sa autizmom, poremećajem koncentracije mentalnom i nedovoljnom razvijenošću, govornim poteškoćama, smetnjama u učenju i problemima u ponašanju, otvorena je u Beogradskom domu Dragutin Filipović Jusa. Uređenje senzorne sobe pokrenuto je na inicijativu Ministarstva rada, zapošljavanja i socijalne politike i Elektroprivrede Srbije, koje je za kompletne radove izdvojilo 1 000 000 dinara.
Senzorna soba je velika stvar u njihovim životima. Senzorna soba je nešto što pomaže njihovom razvoju, nešto što im pomaže u svakodnevnom životu, nešto što ih umiri, nešto što ih obraduje, nešto što im pomogne da nauče neku veštinu i da stimulišu osjećaj koji im je priroda negde uskratila. Za njih je ovo veliki dan. Senzorna soba je nešto najlepše što ova deca mogu da dobiju. Veće radosti za njih jednostavno nema. I kao kompanija kod koje je profit na prvom mestu, mi ne smemo da zaboravimo da budemo socijalno odgovorna kompanija. Sve najuspešnije firme na svetu imaju veoma jake programe gde upravo, kao i na ovom primeru, pokazuju da pored profita i socijalna odgovornost je nešto po čemu se meri uspeh kompanije. S vremena na vreme ljudi dobiju neke baš dobre ideje. Ideje koje menjaju svet. Kad ja idem u provod, sve se poklopi. Muzika je dobra, tu su prijatelji i moje omiljeno pivo. Ali ja ne moram biti genijalac da znam da svaki put kad pijem ne vozim. I zato ne želim da kvarim dobar provod. Sačekam autobus, pozovem taksi, prošetam ili dozovem prijatelja. Kad pijem, ne vozim. Apatinska pivara. Budite naravno vrlo oprezni, pogotovo ako vozite. Čuli ste ovih dana koliko se saobraćajnih nesreća dešava u Beogradu, ne samo zbog alkohola, već i zbog našeg nestrpljenja, bahatosti, hirovitosti ili, ako ništa drugo, na kraju krajeva i zbog toga što ne znamo da vozimo. Takvi su pacijenti na kraju, najčešće pacijenti na neurohirurgiji i u urgentnom centru, i u kliničkom centru Srbije i u drugim kliničkim centrima u Srbiji. I zato su važne te dnevne bolnice. Upravo ono što smo malo pre pričali, profesore, i ova divna priča o tome kako neka, kao što je Elektroprivreda Srbije, jedna ogromna kompanija u Srbiji, može biti društveno odgovorna, jeste zapravo primer da i svi drugi, i pravna i fizička lica, mogu biti društveno odgovorna, pa evo pomoći na neki način i upravo opremanju, osnivanju i izgradnji te dnevne bolnice na klinici za neurohirurgiju. Naravno, znamo da sve to ide preko Kliničkog centra Srbije, ali su vam ljudi dobre volje i donatori više nego potrebni. Apsolutno. Ja moram da stvarno izrazim jedno veliko zadovoljstvo i veliko hvala. Ja čak nemam ni dozvolu da pomenem te ljude koji su, nisam očekivao da ćete me to pitati, pa nisam ni hteo da im pomenem ime, ali zaslužuju svaku pohvalu, jer investicija kompletna te dnevne bolnice, koja uopšte nije mala, je donatorstvo od privatne firme. Naravno da postoji uvek strah onog ko donira i da li će ta sredstva se upotrebiti adekvatno i na pravo mesto. Mi smo napravili fantastičan dogovor sa njima, gde su oni od projekta, izvođenja, finansiranja, sve sami radili, tako da faktički mi uopšte taj novac ili bilo šta drugo nismo imali u prilici da prođe kroz nas. Tako da, eto što, kao što rekao ste u ovom prilogu vašem, ja bih apelovao na ljude dobre volje koji imaju, trebaju da daju i drugima, naročito ljudima kojima je život u pitanju, odnosno lečenje. Jer stvarno je veliko zadovoljstvo kad sretnete takve ljude koji prepoznaju potrebu pomoći, a s druge strane prepoznaju situaciju u kojoj se, nažalost, mi trenutno nalazimo. Verovatno prepoznaju da možda sutra baš zatrebaju vašu pomoć. To je ono što je najvažnije. Da uvek postavimo sebe u situaciju da će nam možda, ne daj Bože, ali možda sutra zatrebati pomoć ili neurohirurga, ili neurologa, ili ginekologa, ili abdominalnog hirurga, vaskularnog i tako dalje. I zato treba, kad imaš, treba razmišljati o tome. Pa upravo tako, jer ako čak... A ne onda kad vam zatreba, onda dođeš, a ne radi. Vrlo često tako dođu. I kad vide u kakvim uslovima rade i sestre i lekari, onda baš takvu rečenicu izgovore. Jao, pa vama treba stvarno dati sve.
u smislu pomoći, jel? I platu i uslove rada i tako dalje. Ali meni su čak draži ljudi koji to ne investiraju u sebe, odnosno u svoju neku strah od bolest, nego sve jedno teo će pomoći nekom drugom. Tako da je to u suštini... Nije bitan motiv. Bitno je da svi negde uvek pomislimo da smo i svi mi besmrtni, odnosno smrtni i da smo ljudi. Treba dati kad može. Treba dati kad može. Kad smo već kod te priče, ima sjajna priča vezana za neurohirurgiju, za vaš takođe jedan entuzijazam veliki i upravo tu humanost koju ste pokazivali pre nego što ste postali direktor klinike za neurohirurgiju. Vi ste, radite, odnosno pomažete Srpsko-američkoj medicinskoj asocijaciji, takozvana SAMA. I ta asocijacija je, naravno, zahvaljujući vama, vašim prijateljima, kolegama zapravo, prijateljima iz Amerike, dosta toga uradila i za kliniku za neurohirurgiju, ali i za mnoge druge zdravstvene ustanove, ambulante i čak zdravstvene stanice tamo gde je najpotrebniji po Srbiji. Jeste, hvala vam, hvala vam što ste pomenuli. Ja sam, kao što rekao ste, humano... Još stižete u stvari da se bavite tim. Tako da sam ja direktor tu trenutno, ali na tom, ko zna, do sutra ili do preksuta, sve jedno, ali to ću raditi uvek upravo u okviru te SAME, jer je to zaista koncept fantastičan, transparentan, human i nije samo vezan za materijalna davanja, zato se i zove medicinska asocijacija, nije još započelo sa tom medicinskom pomoću u smislu edukacije, predavanja, screeninga po Srbiji. Još uvek se bavimo, ali medicinskim snabdevanjem pojedinih centara, ne nekakvim građevinskim radovima, nego onim medicinskim. Što je najpotrebnije. Ajmo, šta je recimo bila neka poslednja akcija, šta je prva buduća? Pa evo, poslednja akcija je bila recimo u ovim poplavljenim područjima u Srbiji smo pomogli Požegu, Svilenac, u Požegi smo recimo nabavili jedan modern ultrazvučni aparat. U Krupnju smo nabavili jedan defibrilator i plus sve one druge stvari koje su tad neophodne, mantile, sredstva za dezinfekciju i tako dalje. A sledeća akcija od septembra treba da bude u Vranju na dečijem odeljenju, da sad su sredstva prikupljena u Americi. Nisu možda mnogo značajna, ali jesu. Koje klinike? U bolnici u Vranju. A bolnica Vranju? Jeste. Tako da smo porasporedili malo po svim regionima. Bili smo u Vojvodini, u Beogradu, Laza Lazarević. Da se razumemo, ta asocijacija ne donira novac, nego opremu. Ne, ona je isključivo opremu. Da, isključivo opremu sa uslovom da ta oprema mora da ostane u ustanovi, da ne bi otišla u nekakve druge tokove. I, kažem još jednom, u planu smo da krenemo sa tim edukativnim pomoću i eventualno treća jedna kategorija, to je mogućnost da i studenti naši se uključe u nekakvu edukaciju, odnosno razmenu u inostranstvu, s obzirom da je faktički osnivač ove SAME lekar koji živi i radi u Americi, našeg porekla, dr. Aksentijević. Koji je takođe prošle godine bio moj gost zajedno sa vama u ovoj emisiji. Meni je bilo baš zadovoljstvo i čast što sam ga upoznala. Sjajan stručnjak, naše Gore List, koji je zapravo tamo, ima i svoju bolnicu. I vrlo poznat i vrlo human čovjek. Privrženi dalje Srbiji i to je zaista od srca, iz entuzijazma, to i sve radi. Znači, sledeća akcija od septembra, bolnica u Vranju, dečije odeljenje, biće donirana oprema. I sad kad smo kod dece za kraj, možda smo malo zapostavili dečiju patologiju u ovoj emisiji, ali gledalci uvek imaju prednost, pa oni negde, što se kaže, vode emisiju, imaju neku svoju nit. Deca su takođe, nažalost, česti neurohiruški pacijenti. Koje su najčešće patologije kod deca? Mi smo jedina od ovih centara klinika koja ima dečije odeljenje.
i jedina smo neurohiruška klinika koja se bavi patologijom tumora centralnog nervnog sistema kod u dečijem uzrastu. Znači imamo posebno oformljeno dečije odelenje i druge neke, da kažem, stvari koje nisu toliko ne zahtevaju neku veliku iskustvo, osim rade i u nekim drugim centrima. Ima deo koji se radi na dečijoj klinici, to su neke kongenitalne anomalije, ali većina operacija prevashodno tumora centralnog nervnog sistema u dečijem uzrastu se rešava na klinici za neurohirurgiju kliničkog centra. Najčešća patologija su ili urođene anomalije kod dece, koje se manifestuju ili ovim povećanjem te moždane tečnosti što se zove hidrocefalus ili neke poremećanja u srastanju, to su one promene koje se viđaju na kičmenom stubu koje zahtevaju hirušku intervenciju i eventualno tumori koji nisu, nažalost, redki i u dečijem uzrastu. I naravno trauma. I naravno trauma. I koliko u ovom trenutku ima dece pacijenata na klinici za neurohirurgiju? Ja ne mogu da vam kažem trenutno, ali mi imamo odelenje koje ima recimo neretko i po 15-ak dece. Sad trenutno nema toliko, ali ne znam, pošto sam na odmoru, kao što rekao ste, ne znam trenutno koliko dece ima na klinici. Možete da ih zbrinete, imate dovoljno kreveta u trenutku kad posebno, ih ima najviše? Ima posebno dečje odelenje, čak i boks za malu decu. Nemamo samo za tretman pacijenata sa novorođenčeta koji zahtevaju inkubator, ali imamo odličnu saradnju sa Institutom za majku i dete, pa ako treba neka intervencija koja se uradi kod nas i tako dete se vraća na Institut za majku i dete da se dalje tretira. Tako da to je mala specifičnost takve dece. Dok ostalu decu mi izbrinjavamo i preoperativno i postoperativno u kompletno na neurohirurškoj klinici. I neka ova naša večerašnja emisija bude namenjena njima. Neka gledaju sutra reprizu u 15.30. Od srede ćemo biti i na YouTube-u, kao i obično, kad je emisija Beograd zdrav grad u pitanju. Najlepše vam hvala što ste izdvojili vreme večeras za emisiju Beograd zdrav grad. Hvala i vama i vašoj kući što uopšte postojite i što promovišete zdravstvo i približavate ga ovom našem narodu. Zahvaljujem na pozivu i učešću našoj emisiji. Vaši moj gost bio je direktor klinike za neurohirurgiju Kliničkog centra Srbije, profesor dr. Miloš Joković za emisiju Beograd zdrav grad, Vox Populi, Vox Dei. Glas naroda je uvek glas Boga. Hvala vam što ste bili večeras sa nama. Sledeći ponedeljak 21 čas, druga tema, drugi gost. Budite mi živi i zdravi, naravno. Pozdrav svima na klinici za neurohirurgiju, svima na Kliničkom centru Srbije. Da još jednom ponovim, ovu emisiju posvećujemo najmlađim pacijentima klinike za neurohirurgiju. Slede vesti, laku noć.